Zidovi stana Mihajla Uršetića iz Majdanpeka prepuni su šarenih goblena koje on sam vezao. Ovu veštinu je još kao dete naučio od majke, a onda se sa godinama to razvijelo u pravu pasiju. On kaže da je potrebno puno truda, rada i veštine za svaki goblen, ali Mihajlo voli da podeli sa drugima tajnu dobrog veza. Pa najbitnije mora da se gleda svaki sašemi da se unese na platno. Svaki konac svoj ima znak i onda se unese, ima 1:4, 1:1, zavisi. Gde ima likova mora se raditi 1:4, a gde je bez likova 1:1. Možda se radi manje, može 1:4. Igla je specijalna koja ima svoje, nema vrh, ima široke uši. Mihajlo po nekoliko dana, meseci pa čak i godina posveti u izradi samo jednog goblena, pa je tako poslednje dve godine izdvojio za tajnu večeru. Žao mu je samo što danas u Srbiji retko ko ceni ručni rad, pa zbog toga sve svoje goblene čuva samo za sebe. Sve bi malo, ne može se zaraditi, to samo jedino inostranstvo. Inače, u redi, ja imam celokupno goblena, sve što sam uradio, ja mislim da imam tu preko 400-500 hiljada, možda i više. On svoje šeme i materijal naručuje iz Nemačke zbog kvaliteta i jedan je od retkih muškaraca koji je izradio preko 200 goblena koje će naslediti njegovi najmiliji.